Da, krećemo sa gostovanjima. Kao što sam rekao, negde oko pola jedan malo smo odužili. U svakom slučaju, najavio sam da ćemo pričati o umetnosti, o tome da mladi ljudi mogu, osim što svoje vreme gube, i da ga korisno utroše i da se bave drugim ljudima, da pomažu, da podižu svest o značaju i emancipaciju opšte kulture, kao i nekim ugroženim pojedincima, ugroženim grupacima u društvu koje su marginalizovane, ne samo kod nas, nego svuda. I negde čudi kada vidite mladog čoveka koji želi da u to uloži svoje vreme, verovatno i neki svoj novac, s obzirom da takve stvari nisu baš previše komercijalne i teško je naći sponzore. Dakle, pričamo o sijaset kulturnih dešavanja na jednom mestu. Kada kažem Art Media Komuna, dakle, to je naziv čitavog jednog projekta. Mi ćemo narednih 10-15 minuta pokušati da razjasnimo stvari o čemu se radi. Odnosno, ja sam mojim gostom Jovanom Gulanom. Pre svega, dobar dan i dobro mi došao. Dobar dan, bolje našo. Evo, kada pričamo, rekao sam Art Media Komuna, naziv čitavog projekta. Dakle, vaša je zamisao, koliko sam shvatio, da objedinite mnogo kulturnih, društvenih aktivnosti na jednom mestu i da se bavite pojedincima koji su negde, ajde da kažem, malo manje vidljivi, a svakako imaju pravo, jeli, da se dokažu i pokažu, ali i mladim talentovnim ljudima. Apsolutno. Projekat Garaža je zamišljena kao Art Media Komuna i time platforma za promociju mladih umetnika i profesionalaca iz polja audio i ili vizualnih umetnosti i delatnosti. Znači, kao student glume, ja znam šta znači završiti neku bilo kakvu umetničku akademiju i onda tražiti svoj put u već ustanovljenim nekim industrijskim jedinicama. I zamislio sam da se otvori mesto gde će ti mladi ljudi moći sebe da promovišu kad već imaju neki zanat u svojim rukama, da ne moraju da ulažu novac koji realno ne mogu da imaju i da pokažu šta su to naučili na akademijama. Da, pričamo o kom broju ljudi, dakle, koliko vas se udružilo sa idejom da tako nešto pokrene, meni zvuči kao nešto što nije baš jednostavno, ni organizacijalno, ni finansijski. Dakle, koliko je vas i koliko dugo već radite na tome? Dakle, uskoro očekujete da krenete sa celom pričom? Upravo to, krećemo u rad 1. aprila, sada u subotu. Trenutno ja sam vodim čitav projekat, s tim što imam stručne saradnike iz polja njihovih delatnosti. Znači, imam komisiju koja se bavi izborom fotografskih dela, slikarskih dela, vajarskih dela, pozorišni panel i tako dalje, pošto ćemo otvarati i galerijski prostor. Samo digresija je mala. Evo, gledalci upravo vide neke fotografije. Dakle, to je, koliko sam shvatio, prostor gdje će se to dešavati, ili tako? Tako, to je samo jedan mali deo prostora. To je bila fabrika koja je proizvodila motorne testere, elise, fabrička sečiva, oštrili i tako dalje. I kad sam ušao u prostor koji ima 1000 kvadrata pokrivenog prostora, bilo je potpuno ruinirano. Tako da su ovo neke fotografije adaptacije objekta kroz faze. Ono malo čas su bile fotografije motocikala, pošto inače pravimo unikatne kafe, racere, bobere, čopere. Naredna akcija nakon one koja je planirana za prvu, biće javni konkurs za mlade inženjere da smisle tehnička rešenja za ljude sa invaliditetom kako bi i njima bio omogućen pristup vožnje motocikala. Pošto sam ja neka treća generacija vozača motocikla, hteli smo da omogućimo i ljudima kojima to do sada nije bilo dostupno, da i oni mogu tako nešto sebi da pruže. Da. Kada pričamo o prostoru od 1000 kvadrata, evo, ja ovog momenta gledam i fotografije i snimke. Dakle, tu će biti mnogo aktivnosti. Postavlja se neko vrlo logično i pragmatično pitanje, odnosno samo se nameće na koji način i koliko je teško zatvoriti finansijsku konstrukciju za sve. Dakle, pričamo i o obnovi samog prostora, dakle, o nekom ulaganju, naravno i da bi se ti konkursi sprovodili, da bi ljudi tu funkcionisali, biće im potrebna određena sredstva. S obzirom da to što radite još uvek nije komercijalno, dakle, teško i naplativo, kako je zamisao da projekat održite? Mislim, za sada sami pokrivamo financijski deo. Prijavljivali smo se na određene konkurse, nego, kao što ste sami rekli, na tim konkursima dobiti bilo kakva sredstva je izuzetno teško, jer se postavljaju neki uslovi koje
malte ne nemoguće zadovoljiti. Tako da donacijama mladih autora, mladih umetnika, ljudi koji će se tu vrzmati, da kažem, da promovisati svoje neke radove, naplaćivat ćemo neke cene za te sadržaje koje su, mislim, koje se slažu sa mogućnostima prosečne srpske plate, a koje će izdržavati ceo objekat. Mislim, ja ne vidim da će od toga biti neka krajnja dobit visoka, ali dok mi izlazimo na kraj, dok postoji takvo mesto u Beogradu i u Srbiji generalno, gde mladi umetnici mogu da se promovišu, zadovoljni smo. Da, da li ste tražili neku institucionalnu podršku? Dakle, pričamo o gradu, o ministarstvu, čini mi se kao nešto što je zanimljivo za podršku Ministarstva kulture ili prosto neke slične institucije. Pa mi smo se uglavnom do sada javljali i lokalnim samoupravama, što opštini, što gradu i tako dalje. Međutim, još nismo dobili nikakav odziv na apele i na mailove i na telefonske pozive. Ne znam iz kog razloga, verovatno je sada jednostavno takvo vreme predizborno da niko nema vremena da se bavi nekim sporednim stvarima, ali još nismo dobili nikakve odgovore u tom smislu. Da, čuo sam malo pre kada smo razgovarali nekoliko minuta pre ulaska u studio da, eto, ja sam na početku krenuo na ti, pa ću tako, jeli, i nastaviti, da si žive u Americi neko vreme. Možeš li da prosto porediš, ajde da kažem tako, čini mi se da smo skloni da sav neki umetnički potencijal koji dolazi sa strane nekako glorifikujemo i stavljamo nas same u drugi plan. Dakle, možeš li da napraviš neku paralelu, eto, i kao student glume? Dakle, gde smo mi, gde oni, koliko imam, naravno, oni imaju mnogo više sredstava, ali što se tiče talenta, kreativnosti? Što se tiče talenta i kreativnosti, mi i tekako ne manjkamo. Mislim, talentovani ljudi postoje da li ovde, da li u Americi, da li u Zimbabve, u bilo gde. E sad, koliko država ulaže u to i koliko neke privatne institucije ulažu u to i nalaze svoje mesto za promociju takvih mladih ljudi, to je već drugo pitanje. Mislim, mi generalno imamo još jedan neki neobičan odnos prema ljudima koji su išli vani da se ostručavaju, a to je šta fali našim školama. A u isto vreme kad dođe Jack, John ili neko sa strane, to odjednom je, što si rekao i sam, glorifikovano, dok naši mladi ljudi koji se vraćaju i donose neka saznanja koje su tamo pribavili, oni se marginalizuju maksimalno. Jer, za Boga, smatra se da oni misle da su veći od već postojećih institucija u Srbiji i tako dalje, i onda se to gura u stranu. Da, da li imate neki plan, dakle, dugoročnije, s obzirom da eto krećete u subotu, već zakazane, određene događaje, da li funkcionište na taj način ili prosto situacijalno? Mi ćemo funkcionisati svaki dan. Postojaće izložbe fotografije, slika i vajarskih dela koje se smenjuju na dve nedelje. Zidni prostor se ne naplaćuje kao nekim institucijama trenutno u Beogradu, nego umetnici se jave na konkurs, mi napravimo raspored ovih, kako se zove, izložbi i samo ih smenjujemo. Onda otvaramo letnji bioskop, pozorišnu scenu, malo black box pozorište za studente koji su tek diplomirali dramske fakultete i gde će moći da izlažu svoje radove. Tako da non-stop je nešto što se vrti i dešava. Da, i kakva je sad reakcija kao student u kontaktu si, jeli, sa profesorima, sa starijim budućim kolegama i tako dalje? Da li je čudno, pa neko kaže, čekaj, ti si pokrenuo neki projekat koji zvuči prilično onako ozbiljno kao student, odakle, ne znam, kolege koje su 10 ili 15 godina u profesiji, pa jure možda, ne znam, neku drugu predstavu da bi se nekako prehranili. Ima li tog čudnog gledanja? Odakle, šta, kako? Ima. Mnogi ljudi jako, mislim, vrlo pozitivno reaguju zato što nalaze prostor za sebe i za svoje kolege i prijatelje i, mislim, oduševljeni su da tako nešto će da postoji. Međutim, pored tog entuzijazma još se nisu pokrenuli onako intenzivno kako sam se ja nadao da će se pokrenuti. Jer mi imamo, mislim, dva problema mladih u Srbiji. Prvi je daj da vidim da li će to da krene kako treba, pa onda tek da počnem da učestvujem, jer niko neće da ulaže svoje vreme, trud i rad za nešto što nije sigurno. A drugi problem je što im je udobno. Uvek će neko da izdvoji za cigare i kafu, uvek će, mislim, majka da zgužva pitu ili tako nešto. Imaju za izlazak, za bioskop, za ovo, ono, i njima je okej.
zašto bi se oni maltretirali i ulagali više vremena, truda ili nečega za nešto što već imaju. Tek kad se to radi o nekim visokim ciframa, o nekim ozbiljnim projektima, se mladi ljudi angažuju. Tako da pokušavamo da razbijemo to, da naučimo ljude da mogu da stvaraju sami svoj novac od onoga što su naučili i od onoga što vole. Da, šta misliš, koliko je realna ideja da od nečega što vredi, što je umetnost, napravite kroz neko vreme komercijalo, da ne narušavate onaj bazni kvalitet, da napravite neku mainstream priču bez koketiranja sa nečim što je odstupilo od početne priče? Ja mislim da je to, to podrazumeva jedan ozbiljan zahvat, jer tu se radi o menjanju celokupnog ustanovljenog mentaliteta u Srba. Teško je nešto kvalitetno povezati sa mainstreamom ili sa komercijalom. Komercijalno bilo šta ili mainstream bilo šta nije nužno nekvalitetno, nego mi smo jednostavno počeli te termine da sjedinjujemo i da uparujemo sa određenim vrednostima. Ka tome stremimo i to je jedan dugoročni projekat kojim se bavimo. Promovišemo što kvalitetnije, što bolje stvari, pa kad one uzmu maha da polako odguraju neki šund i treš koji je do sada na sceni i da se cijela ta neka nova priča pokrene. Da, ništa. Meni ostaje pre svega da ti poželim sreću, naravno, i tebi i ljudima koji sa tobom rade u nekom narednom periodu, da izgurate, da iznesete sve te projekte, da uspete i dugoročnije da malo promenite, ajde da kažemo tako globalnije gledano, svest ljudi, ali naravno da gledano na duže staze to postane isplativo, jer znamo naravno da se od ljubavi i entuzijazma ne može previše dugo živeti i da dobijete podršku. Dakle, podršku pre svega nekih institucija koje će iza vas stati, jer će sigurno to onda otvoriti neka nova vrata. Hvala ti na vremenu i na gostovanjimu i eto, ja se lično negde trudim da mi u goste dolaze mladi ljudi koji nemaju tu filozofiju, sad ću malo reći malo žargonski, a malo i banalizovati namerno use, nase i podase filozofiju koja zadovoljava sve ambicije u životu. I naravno susrećiti žene. Hvala mnogo na vremenu. Mi nastavljamo dalje, dakle završili smo ovu priču. Sada ćemo čuti nekoga koji je učestvovao u emisiji Nikad nije kasno, kao što znate, emisiji koja daje šansu i priliku ljudima koji imaju veliki talent, ali se nikada nisu pojavili na sceni iz razno raznih razloga. Lepo je videti kada je neko zadovoljan i radi ono što voli, a po profesiji je pekar, lekar, apotekar. Dakle, zavisi kako ko, kako šta, tebe da zaboravim, slušamo Miodraga, odnosno Milorada Pavlovića Arsu. Zanimljivo, Milorad Arsa. A Miki je Nebojša. Šala malo.